nešto, nešto proletim, gledaj ovo. Neštke novosti, šta je to, čak da vidimo. Stanu na parking da si slikam kola i evo, a čim mi vide Alfu odmah dolaze da me snose. Gori rezerva, gori. Pali Alfa kao mina. I pozdrav drugari. Danas je 24. decembar. Koliko ovo je sati? 23.18. Danas je subota. Ja sam prespavao celo popodne. Jer sam bio prvi još umoran. Pa sad kad sam se probudio, vidio sam da mi svetli ova rezerva, pa ću ići da sipem neko gorivo i da operem auto, jer je previše prljav, napolju je padala, to jest vidim da pada neka kiša, ali mora da ga očistimo malo. Ležići kad bi mogli na svako ćoš da ih stavim, znači na svaki 5 metra kočiš, pa onda gas i to ograničenje 50. Evo, gradio sam neke LED diode u autu da mi svetli u nogama, ali nisam stavio one baš jake, nego slabi im i nazad ovdje na zadnjim središtima. Evo je pumpa, sad ćemo da idemo da nasujemo neki litar u auto. Čujemo koliko je dizel, evo ga. Sad je 197. Za 2000 arke može da se sipa koliko ovo? 10,16 litara. Pa, da nastavimo dalje. Evo, sad više ne svetli, sad smo na četvrtinu. Pa idemo dalje, idemo da operemo auto. Evo ga, pojas pišti. Aj, javljam se kad se vežem. Su ga ukitili na svaki kružni tok po jelka. Ušto je pust grad, nema nigde nikoga, čovječe. Nepisano pravilo, kad god izađem noću, svako crveno svetlo je moje, to je svaki semafor. Uvek mora da stanem. I kao što rekao, svaki kružni tok jelka, a izgleda dole ima policija. Evo ih, zaustavljaju, pa se čujemo kasnije. Lijepo, izgleda nisam jedin koji će da pere kola na kiši. Ali ono su parkiramo. Znači, kola nikad gore nisam opravo. Izgleda na ovoj prijavnici nije bilo ove pene, aktivne pene i uopšte se prljavština nije skinula. Ali, za kišni dan je ekstra. Još kad planiram da snimim neko ubrzanje s Alfom, ali čekamo prvo da se zagreje motor na radnu temperaturu, pa ćemo snimiti neki video.
i idemo na autoput da sve bude po PS-u, što bi se reklo. Sad će se uključimo. Ali snimamo iz druge brzine kako ide. Ajde, vidimo kako potapa iz treće. Evo, pun gas, žukica puni. Idemo od četiri. Četvrta. Žukica za turbo na maksimum. I stigli smo do ograničenja. E, to možda nekad nisam pokazao. Imam ovdje žukicu za turbo i sad kad dam pun gas, odmah turbo puni. Ovo je bilo u šestoj brzini na pun gasu, na primjer sad kad vratimo u četvrtu kad se digne overtaj i sad kad daš pun gas, odmah ide gore čukica. Evo ga, neki bajče se zaleteo, juri 300 na sat, a ograničenje u tunelu je 80. Ajde, vratimo u šestu, evo ga, neki Volvo nas pretiče. Niko ne poštuje ograničenja, strašno. Ljudi, pale neka magla, znači brz pred oko se ne vidi. Ovo je, na kameri se ne vidi, ali ovako uživo, ništa se znači ne vidi. Česnije ovako, ovako se možda bolje vidi. Stanu na parking da si slikam kola i evo, ali čim mi vide Alfu, odmah dolaze da me snose. Evo, drugari, malo vam pokažem. Kad opereš kola, mi izađeš na autoput, znači opet sam sve umazao, dobro, ne vidi se to baš najbolje na kameri, ali sve su umazane kola. E, gle, kako stranje, ne radi mi kineske dijodice. Moram zamenimo to. E, pa nastavljamo dalje. Ljudi, počeo sam grejanje, na gospodju će se razlepe čizme. Prekolika magla. Pušiš dugačka, ništa se ne vidi, samo vidiš znak kad se približiš do njega. E da, evo isključenje, Pirot istok za 1500 metri. I EVEGO isključenje za Pirot, neće da idemo za Dimitrovgrad. Če si idemo tom, dosta smo se vozili. Zagorili smo litre. Naplapu, ovamo ne rade. Čekaj da ne saberemo neki čunje. Sad ćemo koliko pošto se voziš na... O! Nema ništa. 40. Koliko? 40. Evo je motor. Hvala vam. Ćao vam. I evo ga. Zavili se oko Pirot, 40 dinara. E, udosmo si da cepimo po jedan tost. I sad kad smo se nakrkali, možda si idemo kući da si spimo. Gledaj što nešto prolati, gledaj ovo. Neštike novosti, šta je to, čak da vidimo. E, evo vam ovo belo što se gleda. Aaaa, od kladionicu ovo. Bože, svašta. Glep. Zanimljiv je da. Nije loše. I ljudi, to bi bilo to u ovom vlogu. Nas uživali. Ako jeste, bacite taj like, share i subscribe. I vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!